Jedan od najstarijih fudbalskih klubova u Srbiji, Mačva iz Šapca, za dve godine obeležit će vek postojanja. U predvečerje jubileja ostvaren je istorijski uspeh. Posle 65 godina ponovo će se klub takmičiti u Superligi. Za grad i stanovnike ovog dela Podrinje je šire, to je uspeh koji će se dugo pamtiti. Mačva se vratila tamo gde pripada, u Superligu. Svi smo srećni zbog toga i svesni smo koliko to znači za naš grad. Vidimo po ljudima u Šapcu kako reaguju na to. Tako da evo, pored pehara prvaka Srbije koja je svoj medicinar, u ovoj godini je stvarno istinski uspeh napravila i Mačva. Ono što uvek pričam, na nama je sad da vidimo kako da ih podržimo, ne samo grad, nego ja mislim i privreda Šapca, svi moramo da stanemo iza njih i da podržimo ove mlade ljude u njihovim uspesima. Put u elitu sa fudbalerima Mačve započeo je trener Predrag Rogan. Na kraju polusezone otišao je u Ujpeš Dožu, a na pozive igrača i stručnog štaba bio u Šapcu na proslavi titule. Ovom prilikom stvarno želim da čestitam momcima na izvanrednom uspehu, obzirom da znamo da je Mačva bila pre dve godine kad je ispala iz prve lige. Ivica Kralj i ovi momci sa njim, zajedno sa Draganom Maničićem, šefom stručnog štaba, su uspeli da započet posao pre dve godine, vrate Maču tamo gde je mesto, to je na superligašku scenu Srbije. Zimske pripreme i prolećni deo sezone uspešno je odradio novi šef struke Dragan Aničić. Mojim momcima stvarno sve čestitke, oni su pravi junaci. Znači, doveli su Superligu u Šabac. Nemam šta da zamerim mojim momcima, oni su junaci, izneli su ovo sve kako treba i mislim da ćemo predstavljati ozbiljnu ekipu i u Superligi. Fudbaleri su ti koji su na terenu izborili ulazak u Srpsku ligu Srbije. Mislim da je ova sezona zaista izvanredna i jedino osjećanje koje trenutno imam, to je ponos na moje saigrače, na upravu kluba, stručni štab i na ceo grad koji je ove sezone disao kao jedan. Najbitnije od svega da smo obezbedili taj ulazak u Superligu, naravno. Bilo je teško tokom cele sezone, malo smo sad bacili mrlju na taj uspeh, više zbog nas samih, zato što smo toliko želeli ovu pobedu iz razloga što bi obezbedili i matematički prvo mesto. Međutim, kad vidim radost tolikog broja ljudi i posle ove utakmice, posle poraza, puno mi je srce, iskreno nemamo za čim da žalimo. Novi smo superligaši i to je jedino što je bitno u ovom trenutku. Do kraja prvenstva prestoji još utakmica sa Inđijom, potom kratak odmor pa pripreme za prvenstvo koje počinje 15. jula.